Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prilike septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Dobrodošli u Strogo lokalno. Opština Stara Pazova izdvojila je oko 5 miliona dinara kako bi se izradio projekat koji se tiče tehničkog regulisanja saobraćaja i saobraćajnih znakova, odnosno signalizacije, kada se govori o teritoriji ove opštine. A s tim u vezi naš gost je Đorđe Vranješ ispred Saveta za bezbednost opštine Stara Pazova. Pa ajte na početku da nam kažete par nekih osnovnih informacija o samom projektu. Zašto ovaj projekat, odnosno šta je prethodilo da se ovaj projekat izradi? Unazad dosta godina imamo, ajde da kažemo, čast prvi put u istoriji opštine Stara Pazova da je urađen jedan ovako značajan projekat kojim je definisan način tehničkog regulisanja saobraćaja u svim naseljenim mestima opštine Stara Pazova. Dakle, dosta smo imali situaciju i velike probleme da nismo znali gde koji saobraćajni znak stoji, da nismo znali šta je čija nadležnost, da nismo znali šta su državni putevi, šta su lokalni, da nismo znali gde se postavlja i ko je nadležan za koji deo signalizacije. Sada prvi put u istoriji imamo situaciju da je urađen ovako značajan projekat za koji je Saveta za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova izdvojeno 5 miliona dinara i daj da kažem, za ove deonice državnog puta kroz naselje koje prolaze dobili smo saglasnost na projekat i od puteva i od ministarstva nadležnog za poslove saobraćaja. Ako se ne varam, koliko je trajala sama izrada ovog projekta? Mi smo i par puta tokom prošle godine izveštavali na više tema koje su se ticale pojedinih oblasti koje je obradio sam projekat. Dakle, koliko je trajala izrada samog projekta i ko je učestvovao u istoj? Pa, imajući u vidu da su projektanti radili svaku ulicu i svaka, da kažem, svaki deo opštine i svaki deo naseljenog mesta, morali su da obiđu, da snime trase, da vide režime saobraćaja. On je blizu godinu dana trajao, dakle negde oko 9-10 meseci je trajao, ali sa svim tim saglasnostima, ajde da kažemo, skoro do godinu dana, dok kako bi zaista on bio ovako kakav jeste. Dakle, projekat je rađen detaljno, radio ga je firma Domne iz Novog Sada, i dakle, i oni su, ajde da kažem, u saradnji sa svojim timom zaista jako veliki deo vremena proveli na teritoriju opštine Stara Pazova. Ja sam zajedno sa timom koji je koordinirao rad izrade ovog projekta nastojao da on bude što kvalitetniji i što sveobuhvatniji. I zaista, evo, prvi put mogu da kažem u istoriji da ono što jeste zakonska obaveza opštine Stara Pazova, da ima ovakav značajan projekat kojim ćemo sada u budućnosti mnogo lakše upravljati saobraćajem i na sva pitanja koje nekad nismo imali odgovor, sada ćemo ga zaista imati. Sem što je to i zakonska negde obaveza da svaka opština ima projekat u kojem, koji prosto tačno nalaže gde koji znak treba da stoji i tako dalje, opipljiva je tema, pa mi prosto recite, tokom izrade projekta, na što ste obraćali pažnju, šta se sagledavalo, šta ste ustanovili zapravo kroz ovaj projekat? Bilo je mnogo problema na terenu. Imate neke stvari koje su nasleđene godinama, imate neke raskrsnice koje nisu bile regulisane, imate neka mesta gde nije postavljena bila odgovarajuća saobraćajna signalizacija. Imali ste zone škola koje nisu bile opremljene po pravilniku i zakonu koji su važeći. Nadalje, imali smo režim saobraćaja koji nije bio odgovarajući za pojedina mesta. Dakle, sve je to sagledano u ovom projektu i data su tehnička rešenja koja će se tokom ove godine od strane, ajde da kažem, čistoće koja je nadležna za upravljanje putevima, sprovesti na delo. Dakle, fokus ove godine će biti državni putevi, dakle, prolazak državnih puteva kroz naselje, dakle, da detaljno po ovom projektu postavimo signalizaciju na celokupnoj deonici koja ide od Inđije do Batajnice i od Banovaca do prema Golubincima, dakle, tamo prema Rumi. Taj deo, kad se sprovede signalizacija po projektu, mi ćemo prvi put u istoriji doći u situaciju da ćemo zapisnički putevi Srbije preuzeti na upravljanje od nas ove puteve. E sad, šta to konkretno znači u praksi? To znači da svu signalizaciju u buduće, horizontalnu, vertikalnu i sve štete koje se nalaze u putnom pojasu, bit će predmet i delovanje javnog preduzeća Putevi Srbije, odnosno PZP Ruma ili Srem Put koje trenutno radi. Dakle, to će biti njihova nadležnost. Mi, kad se sprovede taj projekat i zapisnički preuzme, nemamo više obavezu kao lokalni upravljač puta da to sve menjamo i izdvajamo sredstva. Na taj način godišnje ćemo štedjeti negde oko 4 miliona dinara koje smo do sada izvali iz budžeta opštine Stara Pazova i od naših građana. Dakle, završetkom ovog projekta mi ćemo njega, tako reći, za godinu dana
isplatiti i u narednom periodu imat ćemo mnogo više para da usmjeravamo na mnoge druge stvari koje su nam značajnije za naš sam saobraćaj u Staroj Pazovi. Samo da budemo jasniji, ukoliko se šteta dogodi, automobil sleti sa državnog puta koji prolazi kroz teritoriju opštine Stara Pazova, šta se u tom slučaju dešava, odnosno ko je dužan da nadoknadi štetu? Pa ako je recimo u putnom pojasu bio neki element koji uticao na to da, da se desi nezgode i posljedice, da li je neko drvo bilo palo i zakonilo znak i tako dalje, do sad je bila situacija i praksa da je te troškove snosila Čistoća ako su bili nasilni. Međutim, preuzimanjem, ajde da kažem, tih nadležnosti u javnom preduzeću Putevi Srbije, sva šteta i sve sporove idu direktno na preduzeće Puteve Srbije. Jer smo mi postavili signalizaciju onako kako su oni odobrili i samim tim, znači to sve prelazi u njihovu nadležnost. Na taj način smanjit će se štete koje isplaćuje Čistoća kao upravljač puteva, mi kao, ajde da kažem, neko ispred Čistoće ko se bavi održavanjem signalizacije, nećemo imati obavezu da menjamo ove signalizacije na tom državnom putu i mnogo više para ćemo ostati za mnogo lepše druge stvari koje, složit ćete se, ima u opštini Stara Pazova. To je da gradimo pešačko-biciklističke staze, da danas sutra možemo radimo neku pešačku zonu u opštini Stara Pazova koja je po mom mišljenju i tekako bitna i mnoge druge stvari za bezbednost, recimo da postavimo negde neke zvučne vibrotrake, i tako dalje, da nam pešaci budu bezbedniji. Dakle, sve pare koje smo davali za te neke stvari moćemo da usmerimo u bezbednost, što jeste poenta ovog projekta. Ajmo samo da podsjetimo, za održavanje puteva na teritoriji opštine Stara Pazova, bez obzira da li su lokalni, međumesni, s jedne strane nadležno je javno komunalno preduzeće Čistoće, takođe i Srem put je angažovan i Putevi Srbije su negde nadležni donekle za određene puteve na teritoriji ove opštine. Projektom ste negde i nagovestili čija će obaveza biti. Recite mi konkretno, kada govorimo o ovoj temi, moramo da kažemo i u kakvim su putevi na teritoriji opštine Stara Pazova. Imamo tu sreću ili nesreću da s jedne strane su tu i železničke pravci i autoputevi i državni putevi koji seku teritoriju ove opštine, ali isto tako je važno da kažemo u kakvim su stanju lokalni putevi i da li će se konkretno nešto raditi na tom planu. Stara Pazova vam je riznica mreže puteva koje prolaze kroz jedno naseljeno mesto. Imate autoputeve, imate državne puteve drugog reda, dakle imate lokalne puteve i ulice, imate železničku infrastrukturu, dakle sve na jednom mestu skoncentrisano i zaista usaglasiti taj režim sa stvarnim zahtjevima saobraćaja nije bilo lako. Kada pričamo o nadležnostima, na državnim putevima van naselja, to su javno preduzeće Putevi Srbije, u naselju smo nadležni mi, što se tiče šteta i svega, i mi smo nadležni, kad kažem mi, mislim na Čistoću, znači ona je nadležna za održavanje svetlosne saobraćajne signalizacije. Kako se sprovede ovaj projekat do kraja, jasno će se razgraničiti ko je zašto nadležan i ono što je dobro po lokalnom preduzeću, odnosno Čistoću, to je da će ona najveći deo svojih sredstava moći da usmeri, znači, na lokalne puteve i ulice. A što se tiče stanja puteva, mi imamo taj ugovor o javnom privatnom partnerstvu, opština Stara Pazova je potpisala, on se radi na tom svom nekom obimu, međutim, imajući u vidu dužinu i širinu putne mreže u opštini Stara Pazova koja se svakodnevno širi, tu treba mnogo više sredstava za redovno periodično izinvesticiono održavanje. Dakle, zaista je jasna potreba da treba mnogo više para usmeriti ka putevima, jer imamo veliki protok vozila, a postojeća putna mreža faktički na granici da ne može odgovoriti izazovima. Dakle, morat će mnogo više se ulaže u rehabilitaciju kolovoza da bismo imali onu lepu sliku jedne ovako jake opštine, a ne da imamo situaciju da su nam putevi onako nekim donicama baš izuzetno u lošem stanju. Ono što je specifično da je opština Stara Pazova, kada govorimo bar o Sremu, negde prepoznatljiva po broju kružnih tokova koje ima. Tako je, to je trend koji definitivno će biti razvijen u budućnosti. Negde je intencija Puteva Srbije i ministarstva je da se sve semaforizovane raskrsnice kod nas zamene sa odgovarajućim kružnim tokom. Na taj način pričali smo više puta u intervjuima kad smo pričali o kružnim tokovima, smanjuje se potrošnja električne energije, smanjuje se broj konflikata, smanjuje se vreme čekanja, a s druge strane povećava se bezbednost. Znači, imamo situaciju da kružni tok zaista omogućuje da vi nemate vremenske gubitke, ali štiti pešake, štiti bicikliste. Dakle, isto i za putno-pružne prelaze koji su u nivou sa železničkom prugom. Ovim novim projektom razvoja železničke infrastrukture koji se sada radi, vi više nećete imati u nivou da dođete u situaciju da morate čekati da prođe voz na putu. Dakle, sada će sve to biti denivelisano, što znači će biti ili nadvožnjak ili podvožnjak. Dakle, ovdje konkretno u Staroj Pazovi, prema informacijama koje imam, mislim da predviđam bude nadvožnjak prema Golubincima. Dakle, tu će biti nadvožnjak i samim tim nećete imati više vremenskih gubitaka, a s druge strane imati i bezbednost. Jer bilo je situacija u
prethodnu prirodu gde je bilo nezgoda baš na pružnom prelazu prema Golubincima zbog, ajde da kažem, nepoštovanja od određenih propisa i tako dalje. Rekli ste mi da se utvrđivalo da li ima saobraćajnih znakova na pogrešnim mestima. Do kakvih podataka ste došli? Do veoma loših. Imali smo, najviše su nam problem bili stop i obrnuti trougao znak koji znači ustupanje prvenstva prolaza. Imate, znak stop se stavlja tamo gdje zaista nema preglednosti. A mi smo imali situaciju da u prethodnom periodu znak stop je bukvalno stavljen gdje je ko stigao, što nije uopšte poenta njegove priče. Nadalje, imali smo veliki problem brkanja ograničenja brzine. Stave jedan znak ograničenja brzine koji važi do prve raskrsnice, posle raskrsnice on više ne važi. Dakle, znak ograničenja brzine mora da se bude postavljen posle svake raskrsnice, da bi on zaista i važio. Jer imate situaciju da na 50 metara vam važi jedan znak i posle dođe raskrsnice, posle 2 km više ne važi to ograničenje. Dakle, tu smo morali da intervenišemo da zaista, onako kao pravilnik definisao, da ta ograničenja brzine budu zaista usmerena. Također je veliki problem. Imali smo situaciju da u jednom pravcu imate jedno ograničenje, a u drugom pravcu imate drugo ograničenje, što je van pameti za struku. Dakle, sve te stvari su sad usaglašene u projektnom nivou i mi ćemo sada segment od deo po deo, dakle, tokom ove godine menjati tu signalizaciju, usaglašavati i truditi se da zaštitimo puteve. Imamo veliki problem sa teretnim saobraćajem. Teretni saobraćaj, tako reći, polomi ove naše lokalne puteve i ulice. Kamioni koji su oko 400 tona, koji se kreću kroz opštinu, nekad imaju potrebe da vrše utovar istovar, a nekad i nemaju. Oni, recimo, kada se kreću kroz opštinu i policija ih ne kontroliše, veoma često prolaze i bukvalno polome noseći gornji sloj puta. Sada ćemo se truditi da sistemski to uredimo tako što taj kamione koji ne vrše utovar istovar na području opštine, zaista ćemo odgovarajućom signalizacijom zabraniti njihov ulaz u naselje, a s druge strane, u koordinaciji sa policijom, to ćemo na savjetu odrediti da se pojača kontrola tih, ajde da kažem, kamiona koji idu. Ono što je sljedeća faza i zadnja u ovoj priči, to je video nadzor. Vi kad na ulazu u naseljena mesta imate video nadzor koji kontroliše ove kamione koji se kreću. I sutra inspektor kad ode u to preduzeće i vidi da on tog dana nije imao utovar istovar u Staroj Pazovi, a vozio je kroz naše puteve, naravno da će dobiti odgovarajuće prekršajne prijave i tako dalje. Dakle, ideja jeste da u potpunosti sistem kontrole upravljanja saobraćajem, ustalimo kako treba i da shvate svi oni koji krše propise da im se to zaista ne isplati. Jer pazite, velika izdvajanja se izdvajaju za puteve. Velike pare od poreza, od svega i od Saveta za bezbednost saobraćaja, 50% para ide čistoći za ove namene o kojima pričam. Tako da, mnogo toga još treba da radimo da bi zaista došli do onog nivoa da Pazova bude reprezentativna i po putevima i po signalizaciji. Ono što je dugo najavljivano jeste upravo taj video nadzor u centru Stare Pazove. Mi smo izveštavali o tome, pojedinci će reći da li je bilo potrebe za tim. Konkretno, dokle se stiglo sa tom investicijom? Prema informacijama koje ja imam, to je u nekoj završnoj fazi. Još neko usaglašavanje oko projektno-tehničke dokumentacije, dakle i nakon toga će stići sa, ajde da kažem, završnim delom. Fokus tog video nadzora nije da se kažnjavaju građani naše opštine Stara Pazova, nego ovo što sam malo čas pričao, da napravimo zaštitni sistem, znači da ne dozvolimo da neke kriminalce kreću po ovoj opštini, da ne dozvolimo da se lome putevi i da se kreću neregistrovana vozila, jer vi ako snimite i dokumentate učinjen prekršaj, vi možete da ga sankcionišete. A ako nemamo čime da ga snimimo, nije poenta priče da policajac stalno bude na terenu. Mi nemamo dovoljno policije za to. Dakle, ideja je da se automatizovanim sistemima za automatsku detekciju prekršaja u stvari zameni dosadašnji rad policije i kako bi se povećao budžet, dakle da oni nebezbedni finansiraju bezbednost saobraćaja. Negde ste rekli šta je proizvod onoga što se tiče državnih puteva, dakle šta dobijamo od ovog projekta kada govorimo o državnim putevima, a šta dobijamo kada govorimo o lokalnim putevima? Pa evo što sam rekao, dakle, mi državni putevi su velika obaveza. Vi imate problem što bilo šta što se radi u putnom pojasu državnog puta, morate da konsultujete javno preduzeće Putevi Srbije. Dakle, gde god je trasa državnog puta, a želite bilo šta da radite u njegovom putnom pojasu koji je negde do 7 metara, vi za sve morate konsultujete Puteve Srbije. Kada se završi ovo preuzimanje, mi ćemo jasno znati šta je naša nadležnost, šta to, ajde da kažem, javno preduzeće Čistoća kao upravljač puteva ima i može da ubira od prihoda od naknada za upotrebu javnog puta, a da se ostvari tu naknadu u narednih mjesec dana, opština će doneti odgovarajuće odluke koje se odnose na te upravljanje putevima i naknade za upotrebu javnog puta. Dakle, šta to znači? To znači da će opština Stara Pazova, to je konkretno upravljač puta, moći da prihoduje od naknada za upotrebu javnog puta. Znači, ukoliko se raskopava neki kabel pored puta,
taj koji vrši investitore dužan da plati naknadu jer raskopava put, kad podbuša put takođe. Ista situacija za reklame table i panoe. Neko ko se oglašava u putnom pojasu javnog puta, dakle on će morati plaća godišnju naknadu za to. Dakle, vi imate korist od tog oglašavanja, tako, ali neko mora da održava taj putni pojas, neko mora kosi travu, neko mora da vam omogući da ta vaša tabla u putnom pojasu bude bezbedna i da vi, a ne da zaraste u travi i da nemate to. Dakle, vi ćete plaćati ti firme ili već preduzetnici kojim bude imao tu reklamu tablu, on će morati plaćati po određenom cenovniku neku naknadu godišnju koja je simbolična, nije nešto velika. Dakle, i samim tim, dakle, on ima svoju korist, a i opet upravljač puta ima prihod kojim je osnovni prihod definisan zakonom o putevima. Ne mogu da vas ne pitam što se tiče biciklističkih staza, s obzirom da ova sredina poznata po tome da Staropazovčani koriste bicikl. S jedne strane, s druge strane isto tako, da li ima dovoljan broj pešačkih prelaza i kako je to u stanju? Pešačko-biciklički staze su trend u celom svetu. Pazova ima pojedine deonice, za pojedine deonice ima projektno-tehnička dokumentacija, očekuje se njihovo izvođenje, čak mislim da u budžetu opštine Stara Pazova su izdvojena neka sredstva za uređenje toga. Veliki je problem što mi pare za te stvari nismo tražili od evropskih fondova. To je recimo jedan nedostatak svih nas koji se bavimo ovim. Ja se nadam da ćemo u narednom periodu i tu priču promeniti, dakle da mi apliciramo sa našim projektima kod evropskih fondova, recimo Evropske bicikličke federacije ili bilo drugi koji fondova EU koji mogu da nam omoguće, a verujte, čitava Evropa insistira na tim pešačko-bicikličkim stazama. Dakle, nije uopšte poenta priče da se koliko nas u centru, recimo u 8 sati ujutru do 3 sata nemate gde da se parkirate. To nije poenta priče. Poenta priče je da to budu slobodne zone za one strane koji dolaze da se toga živi. A mi koji putujemo do posla da idemo biciklom ili javnim prevozom, nas očekuje verovatno mnogo više energije da uložimo i uređenje sistema javnog prevoza u opštini koji sada, nažalost, ne funkcioniše dobro. Nedostatak parking mesta je evidentan u Staroj, Novoj Pazovi pa i u Banovcima. Šta savjet čini kako bi se to negde poboljšalo s obzirom da brigu o tome vodi javno komunalno preduzeće Čistoća? Pa, u narednom periodu jedna studija će detaljno morati bude sprovedena koja se tiče analize stanja kompletno i stacionarnog saobraćaja, znači parkinga, i svih drugih vidova koji funkcionišu ovdje. Dakle, vi, da biste negde proglasili parking mesto, da bude zvanično se koristi i za to se naplaćuje, ono mora biti odgovarajućom opštinskom odlukom obuhvaćeno. Mi imamo negde oko 600 parking mesta, ako se ne varam, kako je definisano po odluci. Dakle, i sistem naplate parkiranja nije ovdje uspostavljen na najvišem nivou. Funkcioniše optimalno, ali dakle može mnogo više. Gde je problem? Nedostaje nam parking garaža. Mi kao opština znači moramo da imamo odgovarajući parking garažu gde će strani ljudi koji dođu neće morati da se parkiraju pa da kucaju, nego naprosto kao u Beogradu i većim gradovima dođu, parkiraju se i to je isto lep prihod upravljača puta. Dakle, to jeste od jedna stvari koje ćemo predlagati u budućem periodu da se iznađe način, recimo se izgradi tako nešto u ovoj našoj opštini. Kao što sam rekao malo čas, i šetalište, dakle, javno da imamo pešačku, daj da kažem, zonu, kao što ima u Inđiji i drugim gradovima, gde će zaista moći sa detetom da šetate, da budu tu prisutni mladi, jer to ono što ključno Pazova nedostaje. Pazova nema pešačku zonu, moramo se borimo za to, svi zajedno. Dakle, da imamo neško mesto gde će ljudi okupljati, gde će biti, ajde da kažem, bašte, sve gde će biti ključni sadržaj. I ako danas sutra razmišljamo o gradu i obavezama koje vuče jedan grad, moramo imati takve sadržaje da bi zaista to ličilo na gradsku sozbiljnu sredinu. Imamo interesantnu situaciju kada govorimo o teritoriji opštine Stara Pazova. Pojedina naselja, odnosno sela, su proteklih godina uređena. Samim tim su uređene autobuska stajališta. Sad imamo i naselja koja nisu stigla na red, pa u tim mestima autobuska stajališta su zaista u lošem stanju. Da li će Savez za bezbednost opštine Stara Pazova u narednom periodu posvetiti pažnju i tome? Inicirat ćemo izmjene opštinskih odluka koje se odnose na upravljanje autobuskim i uređenje autobuskih stajališta. Sad imamo situaciju da je ta, ajde da kažem, kompletna delatnost nejasno definisana, jer tu imate više segmenta, od izdavanja uslova do odobrenja za izgradnju do održavanja, dakle kako je zakon i definisan. Tu kompletnu delatnost oko uređenja, zamene stakala, brisanja, čišćenja, zamene, rasvete, morat ćete vrši preduzeće kome to zaista bude zvanično to povereno na pravi način. To je sad po opštinskim odlukama i sistemu koji sada funkcioniše, to je Čistoća. Međutim, ta odluka će također morati da se menja, se usuglašava sa novim normativima, gde će jasno do kraja biti definisano šta se tu radi po pitanju autobuskih stajališta. Vi znate, kad se vozite po našim putevima, imamo autobuska stajališta koja su nova, koja su stvarno ono za primer, a imamo autobuska stajališta koja se raspadaju. Dakle, intencija će biti u budućem periodu da se sva ta autobuska stajališta
zamene, da se inoviraju i da to zaista bude bezbedno, a i funkcionalno za one ljude koji putuju javnim prevozom. Niste mi samo rekli vezano za pešačke prelaze, pojedini su obeleženi dodatnom, da tako kažem, opremom, ako tako mogu da kažem. Šta savet čini kada su u pitanju pešački prelazi? Pa evo, konkretno ovim projektom na nekim mestima su predviđeni i novi pešački prelazi. Evo, recimo na Kablaru je predviđen novi pešački prelaz, tu je recimo gde je sam centar Kablara naselja, ima gde je taksi stajalište, tu je autobusko, međutim tu imamo i situaciju da imamo dve stambene zgrade koja su ajde da kažemo, u naselju, u zoni, imaju ležeći policajci, ali ima velika fluktuacija i na jednom drugom mestu pešaka. I onda smo inicirali, naš je bio predlog da se tu uvede još jedan pešački prelaz. Mi smo tu smirili saobraćaj, stavili smo ga na 30 km na sat, međutim, između dve zgrade stambene i tu tržnog centra, toliki je procenat kretanja pešaka, a sad nemamo pešački prelaz. A prvi je neki 100 i nešto metara. Dakle, tu će biti ofarban novi pešački prelaz u veoma brzom periodu i još na nekim mestima gde smo prevideli da zaista ima potrebe, mi ćemo staviti pešački prelaz. Konkretno kod vas ovde ispred, dakle tu imamo, daj da kažem, unazad niz godina kod vatrogasnog doma, imali smo situaciju da je bio pešački prelaz pa ga nema. Uspeli smo i tu da izboksamo, i tu će veoma brzo biti ofarban pešački prelaz, dakle naši građani će imati bukvalno 10 metara pre toga je od strane projektanata određeno da tu bude pešački prelaz, jer je on zaista neophodan. Imate prolaz biciklista i pešaka, a prvi pešački prelaz vam je kod Sokolskog doma. Dakle, sada će i tu u toj zoni biti opet pešački prelaz, pa će građani zaista moći da prelaze bezbedno, a do sada smo imali situaciju, tu je mnogo biciklista ispred i nastradalo i pešaka, e sada prvi put posle mnogo vremena imat ćemo pešački prelaz i tu koji će biti ofarban u narednom periodu i samim tim građani će moći svoje potrebe da zadovoljavaju, a ne da gube 2 minuta hodajući u krug da bi došli preko puta do radnje da kupe nešto, a žive bukvalno 50 metara. Ono što mi preostaje da vas pitam jeste kakva je bezbednost u saobraćaju kada govorimo o teritoriji opštine Stara Pazova. Nažalost, i tim podacima pretpostavljam da raspolažete, koliko je poginulih, koliko je bilo saobraćajnih nezgoda. Pa evo, broj saobraćajnih nezgoda se smanjuje iz godine u godinu. Nekada smo imali i po 16 poginulih, dakle sad je taj nivo sveden na jednocifrenu cifru. Prošle godine mislim da je negde cifra bila oko 6 ili 7 poginulih. Dakle, u odnosu na prethodni period on se konstantno smanjuje. Dakle, i vidi se da ima rada, da ima efekata, da ima unapređenja, ali dalje su nam problem biciklisti koji su stariji od 65 godina i vozači motornih vozila. Dakle, biciklisti su nam neverovatan problem. Stariji ljudi koji voze bicikle u noćnim uslovima, verujte, to je masa saobraćajnih nezgoda i plus smrtne posledice. Isto vozači, voze se automobilu, ne koriste sigurnosni pojas, apelovali smo više puta i zahvaljujući vama, trudili smo se, utičemo na svest da vežu taj pojas, zaista na taj način mogu da sačuvaju sebe i druge. Ali imamo situacije gde ima recimo roditelji voze 3 dece pozadi ili sam roditelj voze 4 dece, a deca nisu vezana. I onda imamo pri najobičnijem sudaru gde materijalna šteta nastane, nastanu velike povrede za decu zato što taj roditelj nije vezao decu. Pa evo, koristim priliku da apelujem roditelje, ako vozite i tuđu decu, nemojte ih voziti ako nisu u sedištu ili ako nemaju više 12 godina napred i ukoliko ne koriste zaštitne sisteme. Svedoci smo poslednjih meseci ima tužbi na sve strane. Tuže roditelji jedni druge zato što ovaj je vozio, a molio ga ovaj roditelj što ga tužio da preveze njihovo dete, a nije vezao sigurnosni pojas. Dakle, zaista apelujemo, koristite taj pojas, koristite sisteme zaštite, kazne su i tekako velike. Dakle, nemojte da vam bude teško da sačuvate svoj nečiji tuđi život, jer upravo se najviše nezgoda dešava u naselju i najviše nezgoda se dešava na kratkim relacijama. Znači, ne na nekim dugim putovanjima, nego na kratkim relacijama u naselju. Zato, dakle, apelujem ovom prilikom, ljudi, vezujte sigurnosni pojas, on vam je ključ svega kad je pitanje bezbednost putnika i vozača u vozilu. 10 godina je prošlo od kako je naloženo svim opštinama da formiraju savete za bezbednost, ako se ne varam, pa mi recite koji su neki dalji planovi saveta u ovoj godini i ako se ne varam, vi ste dužni da negde sprovodite akciju i da edukujete najmlađe uopšte o bezbednosti u saobraćaju. Prosto nevjerovatno, ovo je prošlo i 10 godina kako smo formirali savet. Tadašnji zamenik predsednika opštine i ja, gospodin Goran Vranješ, smo formirali savet za bezbednost saobraćaja opštine Stara Pazova. On, evo, do dan danas živi, ja sam ostao član u stalnom sastavu, zamenik sam, ajde da kažem, ceo taj period. Dosta aktivnosti smo mi uradili, da smo mogli bolje, mogli smo. U narednom periodu akcenat ćemo dati na kampanje i na edukaciju. Održat ću predavanje deci i uzrasta 4 i 5 godina na temu prvih životnih lekcija o saobraćaju. Dakle, prvi put će deca se susreti s tome da farbaju semafor, da farbaju pešački prelaz, da im puštamo pažljivka. Dakle, prvi put će deca
za sad svo to svoje znanje koje usvoje dobiti odgovarajuće diplome i odgovarajuće bedževe, dakle, i potrudit ćemo se neki privezak da im obezbedimo, dakle, da bi oni na početku svog životnog ciklusa shvatili koliko je to zaista njima bitno. Roditeljima ćemo u narednom periodu također držati neke tribine. U pregovorima sam i sa, ajde da kažem, ovim nastavnicima u srednje saobraćajne škole kod nas, da i oni se uključe aktivno u ovaj proces edukacije. Dakle, da svi zajednički doprinesemo tome da i deca, a i roditelji čuju te ključne lekcije koje život znači u saobraćaju. Dakle, da znaju kako se ponašaju, da i mi pokušamo da im probudimo to u njima, da shvate kada stave dete u vozilo, da ipak ono mora biti vezano, a ne da bude slobodno pa da mogu nastaviti posledice. Još jednom samo da se vratimo, u novembru 2018. je izrađen ovaj projekat, šta dalje? Projekat izrađen, čeka nas ozbiljna aktivnost na postavljanju signalizacije. Da bi ova stvar zaživjela u praksi, izdvojena su značajna sredstva ove godine u budžetu čistoće, znači 6,5 miliona dinara je izdvojeno za saobraćajnu signalizaciju, što je značajno više u odnosu na prethodne godine. Dakle, uspeli smo i sistemski da ispratimo to da zaista čistoća obezbedi sredstva da ovo zaživi. Jer ako ova priča ostane samo mrtvo slovo na papiru, mi ništa nismo uradili, potrošili smo pare naših građana i nismo ništa završili. Ideja je da ova priča se sprovede u delo, da nam bezbednost bude veća, da uštedimo više para, a sve one pare koje uštedimo da možemo da usmerimo ka našim najmlađima, a to je da im gradimo pešačke staze, da im obezbedimo pešačku zonu u Pazovi, da im obezbedimo bezbednije pešačke prelaze, da im omogućimo da oni bude skroz odvojeni od ovog saobraćaja. I ono što ja apelujem, što ćemo svakako u budućem periodu raditi, to je da poboljšamo našoj Staroj Pazovi sistem funkcionisanja javnog prevoza. Dakle, ideja jeste da građani shvate i da im damo tu mogućnost, znači da koriste što više javni prevoz, da bi zaista bili bezbedniji i da imaju manje troškove za učešće u saobraćaju. Hvala što ste govorili za emisiju Strogo lokalno, a vama poštovani gledaoci i slušalci, hvala što ste i ove nedelje bili sa nama. Mi se vidimo i narednog četvrtka u 20:05. Prijetno. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice kao mogu... Iz prirode, septembra 2003. godine, preduzeće Gramex promenio. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.